U okviru dodatnih sredstava na rebalansu ovom prvom u ovoj kalendarskoj godini, mi smo dobili sredstvo u vrednosti od preko 35 miliona dinara. Planira se realizacija druge faze, odnosno treće faze, izvinjavam se, rekonstrukcije, projekta rekonstrukcije vrtića Prvomajski cvet. Dakle, planira se uređenje fasade, zamena stolarije i proširenje nekih radnih soba, nekoliko radnih soba. I taj projekat je negde, izdvojit će se sredstva, izdvojena su sredstva negde u vrednosti od 19 miliona dinara. Vidjet ćemo koliko će praktično biti konačna cena i koliko će koštati projekat. Što se tiče, odnosno realizacija projekta, takođe je planirano uređenje atrijuma. Izdvojeno su sredstva u vrednosti od 1 i 300 za uređenje atrijuma, takođe u vrtiću Prvomajski cvet. Planiramo izgradnju saobraćajnice u vrtiću Lane, iz Hadžinešine ulice do centralne kuhinje. Time u stvari oslobađamo glavni ulaz za decu i roditelje. To je bitno i zbog bezbednosti dece i ostalih, tako da će sva dostavna vozila, kamioni i ostalo ići tom saobraćajnicom. Zatim, izdvojena su sredstva, mislim, planirano su sredstva u vrednosti od 3,5 miliona dinara za saobraćajnicu, takođe sredstva u vrednosti od 3,5 miliona dinara za videonadzor u vrtićima gde nemamo videonadzor, radi se o još dva vrtića, i za sistem dojave i detekcije požara za pet vrtića, s obzirom da taj sistem imamo samo u vrtiću Bambi. Tako da, praktično, takođe su izdvojena sredstva u vrednosti od 900, planirana sredstva u vrednosti od 900 hiljada dinara za izradu novih projekata.